Dobar dan, poštovani gledaoci. Došli smo da još jednom kandidatu nađemo srodnu dušu. Trenutno se nalazimo u Smederevu i spremni smo da ovom gospodinu pronađemo pravu devojku. On će sada nam kaže kakvu ženu traži, koje su to osobine, da li ima neke preferencije kada je izgled u pitanju, ali evo, otvorena kapija. Sad ćemo da vidimo kakav je on gospodin i da li će se dopasti našoj kandidatkinji. Idemo. Ja sam Dejan Simjanović, dolazim ovde u Smederu, živim, imam godina 48. To je jedan drugar me prijavio, kao sve to za šalu, ali ispalo da, eto to, pod devojka da bude onako sve okej, okay, sprema mene da bude, znači, normalno sve i to. Bitno je zdravlje, da je zdrava. Ne tražim nešto ekstra lepo, ovdje ne bude nešto baš, i da nešto ti se ne sviđa. Bitno mi je samo da bude moje visine devojke, ostatak nije problem, ništa. Pa može da radi, moglo bi kući, znači ako dođe, na primjer ona radi u prvu, dođem ja prvi kući da sredim, da spremim nešto, da je prečekam. Znači da njoj čeka kafa, ako ona dođe prva, da mene čeka kafa, da živimo u slozi. No, normalnoj osobi ne bi bio nikad ljubomoran. A i ne volim da ja varam ženu, na primjer, daleko bilo, znači tražim ženu da ima za sebe koju bi mogla da stvori, da imamo porodicu, da živimo srećan brak. Da poštuje ona mene, a i ja nju, naravno. A to su rekli sve, kaže, ti si, imaš oči švalerske, kaže, ma de ja švaler? Ja znam, nekako ovako, svi se čudi, kaže, da sam mnogo dobar, da sam prijatan, da sam domaćin. Kaže, čudo je šta je sa tobom da nemo se ženiš. Gledao sam, više sam obratio pažnju, kuću da napravim, ajde ovo da sredim i tako godina za godinu prošlo je. Evo onda moja generacija se to udalo, došlo je sa šta je bilo, ako da Bog, nadam se ipak da se oženim, da će Bog gledati. Komšija, dobar dan. Dobar dan. Ja sam Irena Provodadžija, da vas gledat. Hej. Gledam. Hoćem preko televizor možda? Da. E, moram da vas pitam, kakav je ovaj vaš komšija? Dobar je, samo što nema suprugu. Da, ali mi smo tu došli da mu nađemo ženu. Važi. I sad mi recite, šta mislite, kakva je za njega? Pa, da nađe osobu, što znam, da se slaže lepo, da živi dobro, da stvori porodicu, drugo ništa ne traži. A šta mislite, koja je tajna za uspešan brak? Kako neko da ostane u dugoj vezi danas? Opa. Da li moraju da se poštuju? Da li je to bitno? Pa ako ne se slaže, pa dava. Komšija, poželite nam sreću. Može. Dakle, srećno. E, ja se nadam da ćemo uspeti. Daj Bože. Ajde, pa ću da vam javim posle. Ajde na kafu. Ajde, uskoro stižemo, uskoro. Vidimo se, komšo. Dejane. O, dobar dan. O, jeste to vi. Bravo, Irena, drago Dejan. Mi je. Kako ste, šta to radite? Evo, dobro, evo, malo krovim ovo smeće, malo udara u glavu i tako da. Da se od ovog lišća prave sarmice, sam se je to nešto... Pa tako sam čuo, ja nisam pravio. Niste? dobro. Ovo, morat ćemo to nekad da isprobamo. Imamo kupus. Pa kako je rodilo grožđe? Pa ove godine dobro, malo je bilo, ali sve u svemu dobro. Dobro imate i crno i belo. Ima i crno i belo. Tako je život. Nekad je crno-belo ili treba ono, nekad je... Ali mi je više volimo da je belo. Život je nekad je siv, nekad žut život, da. Je li tako? Reci mi, da li si spreman? Spreman. Ima li treme? Pa nema kao je treme, što će ga... Koja je tvoja neka vizija? Šta misliš, kako smo ti damo doveli? Je li imaš neku pretpostavku? Pa prosto ja prepostavljam neku crno moje visine. Meni je bitno da je ona zdrava, da je to najbitnije. Da. Da nađemo zajednički jezik. Da živimo složno. Jel voliš kad je žena dominantna, kad ona
udari šakom o sto? Ili misliš da ipak treba se poštuje tradicija da bude onako? Pa, najviše volim da bude u kući mir. Mm-hmm. Da se slažemo, ni žena da ne udara u sto, ni ja. Tako. Znači da živimo lepo, da složeno živimo. Da. A ne da se udara u sto, to već napeta situacija. Pravo si. Vidim da si dobro raspoložen. Pa ne znam, možda da pripremiš nešto unutra ili si ti to već uradio? Pa nešto, jesu nešto. A, pripremio si sve. Pa. I poklon pripremio. Pa vidjet ćemo, neću sad da otkrivam sve moje tajne. Dobro, vidim da si baš onako fin, gospodin. Dobro, idem ja po nju, a ti možda da nas čekaš u kući. Može? Važi, može. Ajde, vidimo se sad. Ajde, čao. Dobar dan, ja sam Zogović Nataša, evo nas danas u Smederevu, nadam se da će danas upoznati dečka i ostvariti neko novo prijateljstvo, da li će biti nešto više od toga, ostaje nam ovaj prelepi dan jesenji da vidimo, nadam se da će biti zanimljivo i lepo kao i sad što je bilo, pa jedva čekam da započnemo upoznavanje. Dečko koji bi morao da osvoji moje srce, trebalo bi da bude zanimljiv, duhovit, šarmantan, simpatičan, da može da me prati u aktivnostima, pošto sam ja i brza, i spretna, i sposobna, i osim profesije kojom se bavim, a to je predavanje, definitivno edukacija, volim putovanja, muziku, uživanje, izlaske, u svakom slučaju neki dinamičan život. Veoma je bitno da je muškarac ostvaren, jer ukoliko je on zadovoljan sobom ili sobom boljim nego juče, definitivno je u stanju da usreći ne samo sebe, nego i ostale osobe pored sebe, tako da volio bih da se nađem pored nekog takvog. Vola bi da je neki zemljani znak, jer i ja sam zemljani znak, oni se dobro slažu. Bitno mi je naravno da smo par fizički, definitivno, ali mnogo značajnije za neku buduću vezu i za druženje, za prijateljstvo, taj neki mentalni sklop, što je definitivno presudno. Ta energija i ta hemija koja se na prvi pogled javi je neprocenjiva i ona ili postoji ili ne, tako da to se ne može sakriti i to je ono što je vidljivo i to se osjeti, to i ljudi u okruženju osjećaju. Spretna sam i vešta, jednako kao u učionici, tako i u kuhinji, tako da i u ostalim prostorijama, tako da, ali u tome nekad drugi nekad neko prosudi. Ne bi na selu nikad ne bi mogla da živim, eventualno par dana što se tiče punjenja baterija, iako je zaista lepo i prija i ukoliko je tišina neophodna, pogotovo ne samo našoj profesiji, nego inače, i koliko je zdrava za mali mozak, to je neka posebna tema i slažem se zaista, ali ne bi sebe videla zaista što se tiče života na selu, nikako. Epa, dovela sam te kod kandidata, jednog pravog gospodina, moram da ti kažem, gentleman, vidi se na kilometar da je jako fin, kulturan. Ovo sve što vidiš ovde, on to sam i stvorio i čisti i sređuje. Mislim, dobro, to ti je neka uvertira. Da. Mislim, ti ćeš ga bolje upoznati, naravno. Sigurno. Jel si spremna? Jesam. Jel'a? Ko zapeta puška, što si to ponela? Fantastične društvene igre, mogli bi malo da se zabavimo, obzirom da je ovako kišovica dana. Da. Što ova kiša, ma da kažu da je to nešto romantično kada pada kiša. Jeste, pogotovo prije ovom rastinju i ovako lepom cvijeću. Tako je, ajmo unutra da ne pokisne. Hajde, važi. Ovde je. Izvolite, upoznajte se, ja vas ostavljam odmah. Dobar dan. Nataša. Dobar dan. Dragnijem. Izvolite, sedite. Hvala. Šta radiš, šta gledaš neke slike? Evo, ništa, neke slike gledam tu. Fantastično. Pa. Ako hoćete, ko volite, možete pogledati. Naravno, fotografije obožavam. Ili više voliš da ih snimaš ili više voliš da si sa druge strane kamere? Pa sve mi jedno meni. Jel da? Pa kako ti je sve jedno? Ja nekako više volim da sam s druge kamere, mada nekad volim i neke dobre selfije da uradim. Ovo je bilo neko proslava, da, neka svadba? Da, svadba je to. Od moje sestrične svekar to. Lipo. To mi je od brato, tetke, sin, svadba isto. Joj, baš su lep par. Jel da te je mnogo bitno kada su ljudi fizički priručni? To mi je brato strica, ovo je njegov sin. To je bilo njegovo punoletstvo. Da, on sad upisao pravni fakultet. Svaka čast u Beogradu, da? Ne, u Kragujevcu. Aha, pa dobro, lepo. I venčanje, odlično. Boga mi, ti obožavaš slavlje. Pa. Jer bilo neko i ove godine. I voleo bi da bude kod mene slavlje. Pa, biće se bude, ja mislim, bio bi red.
Uvijek posle kiše dođe sunca. A vidiš kako je krenulo kišovito, pa, kažu da tako valja. Nekad i Bog se obradovao što je došla mlada. Misliš da je to krenulo? Da. Ovo ti je mnogo lepe fotografije. Koja je ova devojka? To mi je bratanica od... Mnogo ste. Ja je dođem kao i deda, mantele njen, otac mi dođe bratanica. Joj, pogledajte, molim vas, deka i unuka, fantastično, ovo slika vam je prelepa. Odlično. Kaži mi, šta ti radiš u životu? Pa, šta radiš, čime se baviš, gdje radim radiš? U jednoj firmi tu, blizu ovdje, čaku. Ko šta? Šta ti ostane za mene? Ograđujemo dvorište i tako. Pa lepo. Idemo na terenu. Lepo, redovna je plasta. Odlično, od njemu se fino da se živi. Odlično. Nemaš lepo. Ili imaš puno drugara, šta radiš u slobodno vrijeme? Imam društvo. Pa u slobodno vrijeme tu nešto. Ima li ga puno? Poljoprivredu nekad društvo. Evo, jeste kada su gazdinci u pižinju, to je onda malo teže. Pa nema nekog gazdinstva, ali to nešto malo tu u placu radi nešto tako. Pa. I tako. Nekad prošetam u gradu. Kafić neki, nešto tako. Zato sam baš te pitam ovi kako provodiš slobodno vrijeme. Pa tako. Pa dobro, Smederevo isto ima i kafić, diskoteka, restorana, bioskopa, pozorište. Šta više voliš, bioskop ili pozorište? Pa sve jedno, pa više bioskop. Dobro. A ovi kako se zove, kako vrsto muziki slušaš? Ne znam što pre da ti pitam. Pa tu malo više narodno. Pa dobro. Pošto sam ja sa juga, dole sa Kosova. Pa lijepo. Iz kog dela? Novo Brdo, između Prištine i Gnjilane, to. Mm-hmm. Pa lijepo. I tako. Odlično. Moj prvi utisak je, kada sam ju video prvi put, pa onako skromna, lepa devojka, društvena, komunikativna, vidjet ćemo nadalje. Upoznali smo se, drago mi je što smo se upoznali. Ako bude, nešto bude, ako ne, zdravlje. Neki živa i zdrava ona i ja. Mogu ti reći, neposredan je, zanimljiv, druželjubiv, prijatan je vrlo, baš onako za druženje, čini mi se da je okej lik skroz. Pozitivan, komunikativan, druželjubiv. Takva vam je Dejan, ljudi. Pripremio sam ti neki mali poklon, neki mali znak pažnje. Pa zašto ako nisi hoćete, trebao? Ako hoćete, ako da vam uručim. Joj, baš si mi iznenadio. Si spreman? Jesam. Još to je lepo. Pa. Tri ruže. Prelepo. A znate šta znači ovi tri ruže? Šta? Prvi mjesec ljubavi. Sve te ispite, nemoj uopšte da se ustručavaš. Pa ja sam malo stidljiv, ali nema veze. No, super si. Idi daj poklon, to će već ako malo dopusti atmosferu. E, dolite, jedan mali znak. Joj, hvala, nije nešto, najveće. Ali... Ruže su prelepe. Hvala ti puno, nisi trebao, moram da te poljubim. Baš si mi iznenadio, prijetno. Ruže baš obožavam. Jer si imala posebno značenje kakve inače ruže imaju u životu ili... Pa ima neko značenje to. Pa nemoj sad da mi se foliraš, a kad je na neviđeno, nisam ni znao ko će to vas je posjetio. Tu sam te čekala. Znamo da su ruže ovaj simbol ljubavi, pa te zato pitam, pa, obzirom simbol, da nisam znao ko će ljubavi. Ljubavi, prvih mjesec dana tri ruže, mjesec dana nosi ljubav. I to bi svakoj devici rekao, da? Da, u mjesecu ima 30 dana, svaka ruža po jedan dan. Ima ljubav. Recimo s onim kad ima 31. Pa podelit ćemo taj. dobro, lijepo, odlično. Kaži mi što još voliš u slobodnom vremenu radiš. To je tako, igramo sport nešto, igramo lopte, tako nešto. Juj, fantastično. Šta voliš u sportovom? Pa futbol, mako. I na kojoj si poziciji najčešće? Pa, nisam aktivni sportista, pa dobro, ali onako društvo. Više voliš da gledaš, jel? U odbrani. Ne, u odbrani kad igramo, da. Pa što nisi u napadu? Pa u napadu malo treba malo mršaviji da se što brže trče. A to ti kaže, moraš biti malo žilaviji. A ja sam malo šire. Nemoš da dozvažiti ova zima sputa u svojim namerama, bo mogla mi i ja se popunila. Što mi nisi pitala šta nisi golman, zato što sam širok, bolje bi... Ne, nisam to rekla, nemoj tako. Bolje bi branio. Ne, napadu. Da, malo se šalimo i to. Naravno, ipak pa na moj račun to. Naravno. Ma dobro, je važno što mi živiš zdravi, odlično. A, hvala Bogu. A ovi, kaži mi, ako se zove, pratiš ovaj redovno, ideš u sportske kladionice? Ne, kladionice ne obožavam. Pa zašto? Mislim, paš, ja, meni je, najslađa para kad je zaradim. E, to ništa, ovo je zavezno nikako, ne mora se da bude tako ja. Ja da sam išao po kladionice, ne bi imao ovu kuću. Te bi pare otišli u kladionicu. Nije, možda bi imao i sprat već završim. Hvala Bogu, i sprat je završen dosta, ali... Dobro. I ja sport obožavam, mogu ti reći. Ale. I fudbal, i basket, i hokej, i plivanje, i vaterpolo, i prosto, da, ne znam šta. Hokej, klizanje, umetničko klizanje, klizanje ledom, sve su mi to fetiši. Zaista, kad mi dođe ove djece... stranu, domaću, zabavnu, narodnu, zavisi od raspoloženja, klasičnu, zavisi, juče smo, na primjer, imali obradu, baš sam uživala u godišnjim dobima, ali zaista svu vrstu muzike zavisi od situacije, od raspoloženja, od vremenskih prilika, od okolnosti, od individua sa kojima provodim vrijeme.
Tako da, muziku obožavam. Da. I super, kad smo mi pričali o igricama, jo, donala sam ovih fantastičnih ove četiri igara. Osim Utisak čoveča, Memorije, Jamba i Pokera. Mogli bi da odigramo nešto. Mice, naravno, ovo je već nešto prije 100 godina. Evo, ovako sad ću ti objasniti. Poenta je da se pronađu ove, što više parova. Sličići su okrenuti obrnuto. I sada ove, slučajnim odabirom ćeš birati parove. Onaj individua koja dobije što veći broj parova je pobednik. Igraćemo u čokoladicu. Vaš, vaš. Ajmo izvoli. Dame imaju prednost prvo. Hvala. Dobro. Dobro. Šta više voliš? Sveže cezanje sokove ili gazirano? Svaka kada se zove? Prvi par, dakle. Odvojit ćemo ih. Što više volite kad smo već rekli izvoli? Bo, svježe cezine voši, sokove ili... Voćne ili... sokove volim, tako da. Zdravo. Ne jedem se ni ja tek tako. Počekaj, uzeli da se smo... Pa dobro, pamtim, to jeste point to memory. Je, da. A čekaj, ne zatvarate to, ne? Ne, dobila sam ja jedan par. A čekaj, onda gde sam stavio moje, da otvorim ja moje. Otvori. Nije to. Ali jeste dve otvorili. Priznajem pobedu. Pa nemoj tako lako da se predeš. Nemoj da se predeš i pozivamo po jedan par. Hvala. Ovo je bila baš nesportski skroz. A, dobro, sad. Kažu da u sportu... To mahom deca je radu. Pa nemojte, imali smo takođe po par. A tamo sam videla da sljedeći bude onaj hipo. Ali evo vidiš, nisam ga uopšte... Vidi, ne, jedan znam, poredu ja sam, mi su bili, ja nisam videla. Pa nema smisla. Evo vidiš, ništa to, nisam ni pojavio više. I onog hipa sam, čini mi se, videla da je dobro što si me pustio. Vidiš, mislila sam da je ova fotografija, a ona nije njegova sličica. Dobro, ništa, složit ćemo ovu igricu, pa ćemo ovaj, igrati onda neku drugu tajućim put. Igrali smo te igrice, ali šta ja znam, mene to ne privlači toliko da se igram. Ona je bolje, priznajem pobedu njenu, moj poraz. Pa pustio me, nije bilo sportski uopšte, ali spustio me u onoj memoriji, možda je bio gladan ili mislio smo mi gladni s puta pa da nas ugosti. Pogotovo mi iznenadio buketom cvijeća, tako da ovaj, poneću ga naravno na nastavu. Kada sam je dao poklon, baš je bilo onako okej. Okay. Pa ja mislim da je zadovoljno sad, otkud znam. Boga mi, ti si se baš istrošio i potrudio. A šta je pa to? Pa čemu to toliko? A ništa, nije znam tako da smo mi gostoprimljivi i gostoljubivi, ali nema potrebe, zaista mogli smo samo da popijemo kafu i sok i čašicu razgovora i nam je bilo lepo i ovako i onako. Ja uvek u ovoj kući sam dočekao lepi prijatelj. Pa hvala, zaista i u svoje ime. Želeo bi i dalje da stanem takav domaćin. Pa jeste i baš se vidi. U budućnosti, gde vidiš sebe? Kako vidiš sebe za 5 godina? Šta bi volao? Šta je to što bi volao da radiš? Pa, voleo bih da radim, da budem oženjen prvenstveno, da da bo neko dete, da imam, znači, da radim normalno, kao da, svi da. Drugari što imaju decu. Da. Mene to je najviše, najveće bogatstvo mogu da kajem kad imaš dete. Pa jest. Ma šta više volite, dečaka ili devojčica? To sve jedno, neki živo i zdravo. Pa jeste, negde ste i u pravu. Pa. Da. Pa lepo, imate brata ili sestru? Imam 4 sestri, 2 brata. Rođenih sve? Da. Svaka čast. Boga mi, da. Vaši roditelji, svaka, da. Nije im bilo lako. Jeste im pomagali pa, nečemu? Jes, jes. Bar ovak se zove što tiče odgajanja, mislim, mislim dole u Novo Brdo živjeli mahom na poljoprivredi, dole smo imali zemlje, stoke. Ali dobro, dole je bilo i plodne tle i lako, lakše, i mehanizacija, vrhunske sve znamo. Ba, ja kad sam bio kao dete, oralo se volovima, konjima. Znači, ja sam zatekao to. Aha. E onda posle smo kupili traktore i priključne mašine i tako. Pa lepo. Lepo ste svi zajedno u blizini negde raspodelili teritoriju. Misliš ovde? Tako je. Pa ovo je kupljeno kao da ne daj Bože da se, na, da se odradi. Da. E onda i dalje moji braći dole živimo, lepi život. Jedan brat mi... Jesu još uvek dole? Da, jedan brat mi profesor. Čega kolega? Završio poljoprivredni, poljoprivredni fakultet. E, jedan brat radi, drži farmu stoku, znači na farmi radi. Imam bratančić i od tog mlađeg brata imam... tri bratanice i bratanca, a starijeg brata, bratanca i bratanica. Pa lepo, Boga mi tako kući. Da. Bogat. Odem dole, da. Svi su željni da me vidu, šta? Pa jest. Ide čika, svoji deca su radosni, da, svi ali ne možete da se zadržite mnogo, to je samo pa taj ja, vikend odem, ka, kad je, ne, ne, odem za slavu po slavak, nešto tako kad treba neke obaveze kad imam, a znači ovde radim, došao sam ovde pre 2 godine, znači
uselio se u kuću, inače ja i dole sam živeo, radio sam dole. Jesi, to je ovaj, nekada ovaj, imana tih mesta, kad god ljudi dođe u neku drugu sredinu, treba da se adaptiraju u toj sredini i onda posle da ne zaboravi prijatelja da ostaje, da ne zameni ni rodbine i sve, nije to tako baš zavidna situacija. Pa sreli smo malo pre ovaj, baš tvoje komšije koji su ti vrlo naklonjeni i samo reči hvale su imale za tebe, zaista ne samo kao domaćinu i kao individu, nego zaista sve si superlative pokupio. Nadam se da ti nisu dozvoljeli da budeš sam, da budeš usamljen, da se ne pronađeš, da ne budeš sam među svojima. Ne, ja među komšije ovde u ovoj ulici i u celom Vučaku, postavio sam se kao domaćin, kao dobar čovek. Fantastično. Znači, i lepo se družite. Lepo se družim, s nikim nemam lošo. I ako neki nešto da me vredi, ja okrenem... Mislim da nema takve tendencije, zaista ove čovjeke. Ali nisam imao prilike niko da me vredi, uvredi, nikoga nisam uvredio i tako da ja lepo se nadam o svim komšije lepo. A i dole sam živeo lepo, i sa Albancima i sa Srbima. Tako je, pa to je jedino ali, normalno, da. Ali politika odigrala svoje, sad to ome nećemo. Nećemo da kvarimo ovako lep dan tim teškim temama. Pa, to je za druge glave da razmišljaju. Jeste. I tako. Yes. Teo sam da vas pitam, radite negde, čime se bavite? Profesor sam razredne nastave, predajem i ovom prilikom pozdravljam moja 4. i 5. osnovne škole Milan Đemilićević na Voždovcu u Beogradu. Tako da, zaposlena sam. Pa lepo. Imala sam tu sreću, zaista sam od uvijek žela da upišem ono što sam i završila. Ne jedino, ali jedna od prioriteta mi je bila i moja profesija kojom se bavim. A lepo, drago mi je što smo se upoznali. Tako pa da nas zdravimo, da smo živi, zdravi. Živeli. A nek da Bog svakome dobro, pa i meni. Tako je svima, živeli. Možeš slobodno zamediš i da se poslužite. Ovdje da mi u blizini i škole i prodavnici i naseljeno je fino. Da, imamo prodavnicu do 4. razreda do selu. Mm-hmm. Imamo poštu, prodavnice imamo i tako, autobus imamo. A škola od 5. do 8. i ovaj srednji? Na Carini dole. Mhm. Drugarica mi je, to je koleginica, i drugarica i koleginica mi je baš iz Smederevske Palanke, ne znam da li je znate. Ne. Ove, gospođa Sandra. Možda znaš ove sira kojzi, od ove domaći. To smo gospodine i upoznali. Ne, nekako mi ima specifičan miris, isto kao i jagnjetina, ne volim, vrlo sam specifičan. Ja stvarno lepi sire, ja ne osjećam. Jeste, videla sam gospodine zaista i čisti sve, ali ja nešto specifično sam, miris mi ne prije. A da, kako vam sam činim ja kao domaćin, ja sam okej. Okay, jesam, rekao sam ti, za sada si ispunio i očekivanja, no, ne znam zaista kako će vrijeme proticati, mislim da će naše prijateljstvo se sve više i više učvršćivati. Nadam se, ja isto također. Hvala. Dok nema kiše, mogli bi da vidimo i okolinu. A može, slažemo se, ajde da vidimo. Slaži. Je ti oplastenek neki? Da, jeste. Šta ima unutra? Pa ima paprika, paradajz. Lepo, a meni se ovo sviđa. Znaš ono i berem grožđe i biram, čini mi se... Tamljanika. Tamljanika. Da, baš upravo to je grožđe, tamljanika. Zato i kažem, odlično, mogu ti reći. Hvala, da se poslužite. To je, hvala. To je ovaj voće mog meseca. Lepo. I šta je ono tamo? Kilj? Pa tu imam kupus. Zasadio sam. Kilj, prokilj, čini mi se po listu. Ovako daleko. A to je dud tamo. Ne. Ovo je ovdje deo. Jeće to kelj, jer mi se čini. Misliš na paradajz? Ne, mislim na kelj. Vidi. Dođi da ti ja sad pokažem. Ja ne znam kelj. Da ti spedem jednu lekciju. Ne znam ja to. Da. Čekaj samo da vidim. A ne, upravo si kupus. Kako ja imaš širok list kao kelj? A ja se ponadala, mislila sam da je kelj. Izvini. A baš mi se jela musaka od kelja. Ne, pomislila sam na musaku od kelja. Ao, ne, ovo je kupus. Dobro. Ajmo ovamo, blato je. Roštilj je bio fantastičan, veruj. Ali da je ono bio kelj,
Meni ne bi bilo teško sadim u saku od kelje da ti pripim evo, koliko ga... Štete, ne znam šta si propustio. Da sam znao da zasadim i kelje, da baš da vidimo kako strebaš, kako si domaćica. Ali pravo da ti kažem, fantastično, ali pravo da ti kažem, ovaj, i prokelj je mnogo dobar i zdrav i ukusan, ne samo zbog magnezijuma i folana, nego i zato što nam ide jesen, to je tačnije već smo u njoj, i zato što nam je veoma zdrav za organizam. Tako da, a i naša koža, elastin i ovaj kolagen će nam značiti sa tim tokom zelenim povrćem, a ti sljedeći put kad dođemo, ovdje da smo vidjeli i prokelj, i neki brokoli. I kuma i srvika. Pa dobro, sad to nisam rekla, ali vidjet ćemo, za to, to ćemo vidjeti. Ali za ovaj kelj i prokelj bi mogli da se dogovorimo. Evo i ovdje mlado grožđe, sada sam zasadio. Lijepo vidim, da. Dobro, možda si možda to malo rijeda. Gdje ste, doći ću što. Nama se sviđa taj poklon. Duboše nije za mene, ali... To je za gospodina, ali je to... Ja sam dobila leč. Medela, slatki paketić. A niste trebali se trošiti, hvala. To je naš sponsor tu za vas uvek. Hvala. Kako ste? Šta ste mogu radili? Mogu ti kažem, bilo nam je fantastično. Mm-hmm. Obišli ovaj, kuću i okućnicu. Mm-hmm. Ovaj, pogledali unutrašnjost i spoljašnjost, videli što sve ima zanimljivo. Probali ovo lepo sočno neprskano grožđe. Aha. I tako, svašta nešto. Nećemo dodajem baš sad petajne. Tamo imaš šta još, kupus? Ima kupus, paradajz, paprika. Paradajz. Znači sve za salaticu, da. Zimnicu. U stvari sad je vrijeme da se pravi zim. Bogi mi zimnice, nisi vidjela u onoj sobi, već je u pripremi. A, već je u pripremi, sad je vrijeme, da znam ja. Deki domaćin pravi. E, dobro, znači sve se priprema za slavu. Uskoro će. Pa, hvala Bogu. E, dobro. Samo mladu da nađem za slavu. Pa to, taman da dođe da se pripremi to hrana i sve. Ove, ništa. Došlo je vrijeme da mi idemo. Hvala ti, bio si pravi domaćin, evo ruke. Stvarno, svaka ti čast. Vidit ćemo šta će ovdje biti. Da. Pa. Ove, sad ću da čujem vaše utiske. Ti možeš polako da kreneš ka kolima, pa ću prvo... Idem prvo da uzmem stvari, pa onda. Dobro. A ja ću ovaj prvo od njega da čujemo. Baš, neću da slušam. Vidimo se. Vidimo Ajmo se. Ajmo mi ovamo pa da čujemo. Pa današnji dan bi bio onako veseo. Vidi se i po mene. Dan je bio fantastičan. Ove, to on je već sutra u Beogradu, tako da naše druženje tek počinje ovim susretom. Prvenstvo su porodica, deca. Sve bi dao samo da imam deca i ženu, normalno. Znači, voleo bi tu da živim u moju kuću, a sad. Nedaleko bilo da imam da budem postanar. Jesmo, brojevi smo razmijenili, kao što rekao, naše druženje tek počinje, tako da ćemo se vidjeti i u gradu. Jesmo, razmijenili smo broj telefona, ona je meni dala telefon, ja sam nju pozvao, ostavio je broj. Ako hoće, hoće, ako ne, molim sve devojke da uzmu moj broj telefona 064 29 26 384. Znači 064 29 26 384. Poljuba za sve devojke u Srbiji. E pa, dragi gledaoci, ovdje smo završili druženje sa našim prvim kandidatom, ali došlo je vrijeme da upoznamo i drugog. Pa, put pod noge, idemo i njega da upoznamo. Ja sam Milen Petković, dolazim iz Stare Pazove, postoči sam magacioner. Za prvodađe sam se prijavio, hoću da radim neku osobu s kojom ću da provedem ostatak svog života. Pa ima pritiska od strane porodice da kad ćeš više da se oženi, svi su se oženili, kaže, sad je i na tebe. Tražim neku koju sliču sebi, neku koju je otvorenu, slobodnu, mirnu, vernu, odanu. Pa fizički izgled nije toliko bitan koliko je bitan onaj unutrašnji. Tako da ipak gledam tu neku unutrašnju dušu koja je mnogo, mnogo, mnogo bitnija nego onak spolje. Tako je, pa kažu, žene vole kad brkovi žare. Tako da ja to nekako što kažu, volim malo estetski to, da, neko muzički svakako onako, da ih privučem i nekim svojim šarmom. I... Kao letnje kiše, u životu srušilo se sve. Šta je ovo, evo, ti trube me prekideju, da, nikom nešto mi se ne da, ali nadam se da... Neće biti tako ostatak. Pa pošto kiša pada, imao sam neke planove kako ću da iznenadim ovu dragu osobu. Malo da pijeću, da vidimo neko iznenađenje, neke da napravim neki specijalitet. Prvo ću da procenim kakva je devojka, pa na osnovu toga ću napraviti taktiku šta dalje. Poželite mi sreću, idem da osvojim ovu damu.
Izvinjavam se, Milan. Tako je. Ooo, Irena Sirenek. Ja sam, kako si? Odlično. Ajde ovako, vidim malo si promenio svoj styling. Pa malo da promenim imidž. Gledam sa bivšim ljubavima, nije uspelo, jel? Pa nije, mora sam nešto da promenim. Neki sitar detalj, ali... Od tada žene padaju sad. Tako je, kažu, žene voli kad brkovi žene. Eto, nisam znala za to. Reci mi šta ima, kako si? Pa, hvala na pitanju, odlično, dobro sam. Spreman si za pravu devojku. Tako je, spreman, uvijek spreman. Imaš podršku prijatelja, porodice? Ima svi podršku svih prijatelja i porodice. E, to je najbitnije. I kumovo i tako da. Stvarno. Svi, pa ti kumovi u stvari hoće da se nastavi kumstvo, verovatno. Tako je, to je. To staro kumstvo. Šta misliš, kako sam damu izabrala za danas? Pa znam da ti imaš ovaj lep ukus i to šarmo, ono da si mi pripremila neko iznenađenje, lepo. Jesam, ali morat ćeš ti da iznenadiš ovu damu, mislim. Naravno. Ajde, sačekaj ti tu, ona će sad da stigne, zna gde treba da se nađete. Tako da ona samo što nije, a ja odlazim, neću sad da ja držim sveću. Ona ti je onako umetnička duša, znaš. Uuu, to mi treba, to volim, volim te umetničke duše. Ja sam umetnik u duši. Jel da, a u ljubavi? Pa i u ljubavi, što kaže ova pesma, umetnik u ljubavi. Da, i ta pesma. Ona mi se javi, tako da, to je to. Očekujemo. Mi ako ovako nastavimo, pričat ćemo sutra. Odlazim. Rušiš mi se. Sad će ona svaki čas da dođe, svaku trenutku treba dođe. Ona je plavuša, da znaš. O, pa dobro. Lepa, visoka, pa tako ćeš ti nju prepoznati, da znaš. Da, da, po visini. Po visini. Da, i po lepom izgledu. A tek posle po harizmi... To mi se sviđa, znači danas je moj dan. Danas je tvoj dan, jako pada ova kiša. Ne mrezi. Dobro, valjda se nismo ovde iskvasili. Ali sad čekaj ti tu, sad će ona svakog trena. Može, čekam. Odlazi. Paro, da vidimo se. Zdravo. Ćao, drago mi, ja sam Milan. Nataša. O, lepo ime, ne? A gde je Nataša, muči me to, a gde je Nataša? Jo, tako je lepo vrijeme, mogu ti reći. Uopšte, prevoz nije otežan, nijako je kišovito u Beogradu. Dobro, naravno. Baš je bilo lepo, iskreno. Lepo sam stigla, izvini, nisi mi dugo čekao, Nataša. Nisam, naravno, tača si svaka čas. Lepo. Pa mi se sviđa, jedna lepa osobina. Koje se godine ste, bitno? Pa ja imam 48 godina. Pa dobro, lepo. Sve su godine lepe kada uživaš od njima. Zavisi kako ih nosiš. A kaži mi šta radiš u životu? Čime se baviš? Pa ja sam magacioner. Konstrukcija, inače, to kažu, bavio sam se dugo sportom i igrao sam i folklor i tako još neke sportove. Rekreativno? Da. Dugo si tam posao, ili da? Pa, dugo, da. Šta ti je najlepše? Ti teško ili naporan posao magacionera? Pa nije, nije zanimljiv. Gledao si kako ga čovjek prihvati, tako da nije... Pa tebi je lepo? Da, naravno. Ali si ugradio? Pasiraš nešto, pa onako slažeš. Kao deca, kao u obdaništu, pa kad si igrao, pa nešto onako kockice i on, tako ja nekako... Lepo, uđemo do kafića. Ajmo, naravno, ja sam za to, idemo, Natašice. Volim ja ovako, nije mnogo toplo, nije ni hladno, baš je prijetno. Našli smo lepo mjesto za ovaj, dopoznanje. Jesu, pa meni je svako lepo mjesto. A kad sam u dobrom društvu, meni je svako mjesto lepo, a meni je uvek lepo sa sobom, tako da, mislim, šta bi ti rekla. Da, to moje zbog mojih brkova, verate, malo... seksipilnost to, ono. Ne znam šta bi ti rekla, Milane, moram da te razočaram. Ja ne volim brkove. Da, hoću. Ne možeš. Moram odmah da ti kažem. Ja brkove uopšte ne volim. Ali pazi, kad... Ja volim muškarce koji su visoki, koji su crni, koji su šarmanti, nasmijeni. Brkove ne volim, volim da su glatski, salatski namirisani. Ali žene vole kad brkovi žare. Ja nisam devojka od tih. Pa ne, morat ćeš se predomisliti. Ne, budi sigurno. Čovjek se menja. Veruj, znam se. Okreni se oko sebe, pogledaj koliko ljudi ima brkove. Znam se, ali definitivno moram da ti kažem nešto. Morao bi da budeš u formi, da si sa mnom. A i fizički, kažem ti, naša devojka se osjeća lepo kada je neko viši od njega. Tako da može bar sedmicu dobro, ne mora dvanesticu, ali bilo bi lepo. Ali otrov se drže u malim bocama, to ne zaboravim. A ja ne volim otrove. Pa dobro, sve je to oko nas. Ne volim otrove, ali nekog izdržljivog i u kondiciji onako spremnog, definitivno. Sad nećemo baš da idemo na maraton, ali da. Nešto prebliže? Pa recimo. Pa, slučaj ovako, mnogi su pričali kao ti, pa su promenili mišljenje. Ja verujem u sebe i svoje adute. I naravno, u moje brčiće. A vidiš tamo onog jaguara što je parkiran? Dobro. Ja volim u beloj boji. Dobro. Znam šta voliš. Ja to volim. Dobro, nadam se da mi neće zamiriti. Malo sam se šalila.
znaš. Imam ja svoje kriterijume u ovim godinama, naravno, ali postoji estetska hirurgija i u muškom polu. Tako je, ne. Opraštam ti, nama je važno svašta. Naravno. Tako da... Opraštam ti, tako da... Da. Čime će mi danas prekratiti dan? Što si smislio? Što bi mogli da radimo? Pa ima ako lepih mjesta ovdje u Zemunu, možemo do pijace, da vidimo... Ja, znaš onu opasku, volim da kuvam, ali jednom godišnje. Šalim se, odlična sam u svemu tome. A što ti više voliš, tradicionalnu, domaću ili internacionalnu kuhinju? A volim internacionalnu. Internacionalnu, koji specialitete najveće voliš? A volim Italiju. Uh-huh. Šta Italiju recimo, neku lazanjicu, pasticu? Tako, lazanju, pasticu, to, pizzu, to. To. Koja ti je omiljena? Capricciosa. Ih, suviše si skroman. Da. Pa i quattro formaggi, a nekad i stagione, zavisi od raspoloženja. Da, naravno. Da. A reci mi kako muziku slušaš, nisi mi pričao? Pa volim sve vrste, sve žele. Volim naravno, volim zabavno, volim... Pokaži mi nešto više, tako mi kažeš jednu riječ i gotovo. Kako provodiš slobodno vrijeme, kako se, šta radiš u slobodno, šta radiš kad ne radiš? Pa, gledam onako, volim da šetam, volim da, da izlazim. Gdje izlaziš? Pa obično po gradu nešto ili pored reke ili tako neki, ili van grada, u prirodu, volim košutnjak, volim Avalu. Koje ti muziku slušaš, šta si ti? Pa ja volim, mudro, pitanjem odgovaraš pitanjem, to mi se dopada. Pravo ti kažem, volim sve žanrove, zavisi od raspoloženja, zavisi od situacije, s kim provodim vreme, naravno i od oba dijela dana. Tako da, od ekipe, naravno, s kojom se nalazim, od situacije, definitivno. Da, tako da uživam i u klasičnoj muzici veoma. Stranih kompozitora, naravno, i u domaćim izrađačima. Mogu ti reći čak šta više da su i deca uživali, fantastično nam je bilo i na Beogradskom Klačevom univerzitetu. Fantastična je Filharmonija imala priredbu, pripremljen program namenjen deci nižeg osnovnoškolskog uzrasta. Toliko je bilo dobre energije i to je, čini mi se, moment nikad neću zaboraviti. I to je bilo, to u tebi, to i u deci. I to ću pamtiti do kraja života. Zaista lepšu izvedbu nisam vidjela. Prilagođen i namenjeno deci, prožeto sa bajkama i pričama, jedan sveukupan program koji je objedinjen, sve pohvale i čestitke našoj Beogradskoj filharmoniji, zaista. Opa, to baš mi je drago. Jeste, tako da stvarno uživam, naravno, kad se opustimo i u domaćoj, i u zabavnoj strani, i narodnoj. Znači, zavisi od situacije, da, reggae, da. Dance, sve, soul, ali i ovaj blues, jazz, zavisi, kažem ti, koje doba dana, šta se radi i ostalo. Da, sviđa mi se to i tvoje izbori i to. Ali, kažem ti, uživala sam zaista u programu i maltene, oni su i sami stvarali muziku, ne samo njihaviš se u ritmu, nego zaista i celim telom pokazivaš i užitak u tolikoj vrsti muzike, virtuoza, bukvalno na svim instrumentima. Znači, ne da, što, ne da se vidjela... Po njima, nego si osjetila da su svi uživali. Naravno, već na koncertima poznajete njihov opus i program koji izvode, ali oni su zaista toliko bili prilagodljivi i likom i scenom i cela scena je bila adaptirana i uopšte sve izvodi da to je baš tome, ostalo. Da, baš sećanju. Će mi ostati u sećanju, da. Da, po tebi da što godine vidiš se tebe. Fantastično, došli su oduševljeni, fascinirani i oni i roditelji i svi su bili baš zadovoljni. I mislim da bi to trebalo češće uvrstiti u program, pogotovo nižih razreda. I treći često razreda. Da se deca malo edukuju i malo više da muzički da se malo... Pa ne, oni su edukovani, ali ovo je bilo posebno, kažem ti, pripremljeno... Energično, da se po njima ode izrast. ...oblasti, da. Idem ja samo da platim i se vraćam. O, gde je Nataša, muči me to, šalim se. Kako je? Odlična, hvala. Jel da? Malo sam prisluškivala, moram da ti priznam. Vidim da si oštra ili si se šalila to? Pa ne znam šta bi ti rekla. Nemoj da ga uplašiš odmah na prvu. Neću, ali mora odmah da znam na čemu. Jel dobro, daćemo šansu još u priliku. Dan je pred nama, pa vidjet ćemo. Da, dobro, moliš ti malo da se šališ, ali to je dobro. Da. Samo je on shvatio da se šališ? Ne znam, vidjet ćemo kako će se stvari odbijeti. Na kraju, da kraju se uplaši i pobegne. Možda je mora samo do toaleta, znaš ti kako muškarci to vole da... Da, kao pobegao, zato mi ne vrati. Jao, šta ćemo onda? Nasićemo uživanje svašta. Pojavit će se neko novo. Ajde, odlazim ja, evo ga, on dolazi. Baš, pa vidimo se. Pa se vidimo posle. Naravno. O, stigo si. Lepom, brzim. Hvala. Hoćemo da krenemo polako. Mogli bi. Malo u izazove i tamo akciju. Mogli bi, ajma.
Eto, evo nas malo na pijaci, uživam u ovim mirisima. Nadam se da ćemo posle i ukusima. Reci mi kako ti se čini, devojka? Pa, sviđa mi se, malo onako je kruto, ali polako popustići. Dobro, uzao si grožđe, to hoćeš kao onako da to nahrani ili? Pa, malo da se hranim oboje. Aha! Da, malo da šećer, malo da podignemo, malo atmosferu i da... A, to tako ide od šećera pa nadalje. Tako je, da. Dobro. Vidim da je malo onako oštra. Sad ne znam da li ona tako, kao zato što se šali ili ozbiljno. Šta ti misliš? Pa nima taka vjerojatno garda dok malo treba vremena da popusti. Misliš da je ona neosvojiva tvrđava, pa posle kad se neko baš dopadne, onda sve pa bude? Pa mislim da nije tako. Što kaže, nema neosvojive tvrđave. A, samo ima loših osvojača. E, bravo, evo ti ruke za to. Ja se nadam da ćeš uspeti da je osvojiš. Pa ništa, ovi, možeš ti da uzmeš neki groz, ja ću da ti čuvam ovu kesu, a? Ajde, ne, uzet ću. Ajde, čapi neki, pa vama tamo malo gricnete. Ja ću da ti čuvam, veraj. Ajde, vaši, dva groz. Ajde. Vidim. Mogu ti reći, ova fruktoza je učinila svoje. Dobro. Toliko glukoze u organizmu nisam uzela u skoro vrijeme. Ti onaj nese sad ovog grožđa, ako da me vidi doktor, ubiće me sledeći put kad me bude vidio na kontroli. Nego, ovaj, tako si me dobro raspoložio, toliko mi je šećer skočio. Baš mi je drago. Da sad možeš i da otpevaš ono pesmu, da živo me zanima šta si to hteo da mi pevaš. Da. A gde je Nataša, muči me to, a gde je Nataša, jo, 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 jo. Nadam se da sam ti napravio ugođaj. Vidim posmehu da ti se sviđi moja dopalo, toliko mi se dopala izvedba, moram da ti pitam, jesi ti radio aranžman? Ovo je neki novi aranžman na pitanju, nije definitivno posljednji gledat Pira Ineša. Pa nije, to je sad u mojoj... Legenda, obožavala sam ga i na posljednjem koncertu sam bila. A ovo je u mom šarmu. U novembru je bio dalekih 80-ih, sećam se, to je bilo par meseci posle pretragičnog događaja. Da. Ali ovo je neki novi aranžman. Tako, to je u nekom mom stilu italijanskom. Jer to radiš, jer to radiš u slobodno vrijeme ili radiš ove aranžmane. Tako da, pevam da, da nam ovako. Dobro, da. Sreće tvoja pa i moje je, je tako zahvalno. I ima dosta ovaj, hitova, mogu ti reći, sa tim imenom. Naravno, lepo ime. Sviđa mi se. Da, imeni. Jedno od lepših imena Nataša. Da, imaju lepo i francuski, ono šansona Nathalie. Ali dobro, da, moje prave ime Nataša, tako da o tom Nathalie nekom drugom prilikom. Pa videli smo lepe proizvode na, na pijaci, tako ja mislim da sad, pošto smo se napunili ove glukoze, dobro. A ona se jede ovaj, zbog nivoa šećera u organizmu pre obroka, da bi sve bilo najbolje, možda dodamo do Kea, da izaberemo restoran u kom ćemo danas ručiti. Naravno, slažem se. Ja sam za to. Idemo na tržnicu. Ajmo da prošetamo ovim Zemunom, ovim magirsarskim trgom. Šta sam da, lepo, sviđa mi se ove kratke suknice. Kaj mi je slično, onako ima jedan događaj slično i onoj. Samo je došta kratka, ali nije mi baš nešto za ovu priliku i ovaj kojim svidici. Ali je fantastično, odlično. Ja volim taj pepita sveden, ovaj dezen, crno delo. Baš je odlično, samo je kratka. Za ovu priliku mi nije. Ma da volim, realno, kad sam casual obučena, volim kratko. Ali za ovu priliku, ovaj, kako ti voliš, jel ovaj, ili ti smeta kada ti je devojka provokativnije obučena? Kako gledaš na takav stil? Pa ne, ne, mislim, ljubavno. Meni se to sviđa da pokaže što kažu svoje telo i zato. Šta to onda znači? Šta to onda znači ako ovaj, već u startu na nekoga eventualno gledaš i kažeš da nisi ljubavno? To znači da voliš da deliš nekoga uglavnom, znam ne, da ono što se ne, voli da ne volim da delim, nego volim tu slobodu da umetniču da, da... Ti znači da posmetaš kao svaki devojke kao umetnice? Pa ne kao umetnice, nego volim da... Kad vidim da je neko lepo obučen i da ja izraži neko kroz ja to volim ovaj, kada je muškarac čak i u godinama ovaj, obučen nesvedeno, samo i ovaj, pristojno, ali i sa stilom. Naravno. Da li je to džemper, košulj, pantalon ili to neko dobro delo, ali to mora da mu dobro stoje. Pogledaj, na primjer gospodina koji je u zrelim godinama, kako izgleda odevanje sa stilom. Naravno, to je definitivno i košulja sa džemperom. I nikako džemper na samo ovaj, atlet majicu. Da, stil je bitan, naravno. Ali ovo se zove tako u najlepšim godinama, onim zrelim, koje su definitivno kruna ono, života najlepše. Tako i u ovom mlađem delu gde nam najlepše stoji, naravno, i običan džins i farmirki, ako neko to zna da ponese. Tako je, slažem se, prosto jednostavno da, a da lepo izgleda. Da.
ali zaista je prijemčljivo i baš dobro izgleda i čovjek se definitivno u prisustvu takvog gospodina osjeća lepo, sigurno, jer on je, ne on mislim konkretno gospodin lično, ali da, definitivno kad ima manire i kad ima tog buntona u odevanju, jer kao što ljudi kažu, o delu ne čini čovjeka, ali dosta govori o njemu. Da. To govorenje o njemu nam govori dosta da on je u stanju da isprati i gospođu damu sa kojom se nalazi. Tako je. Jer takvim stavom... Tako za sebi i tako živu. I drugim ukazuje na to, da? Da, ne samo na značajnosti, na značaju i na važnosti, već i dosta govori o tome i da je njega odgajala jedna prava dama, čim je uspeo da od sebe izgradi ovaj tako kompletno ličnost. Tako, taj stil da stil prinese na tu osobu koju želi da osvoji. Naravno, slažem se sa tvojim tematikom, to si upravo. Ali definitivno sam esteta, da i volim da vidim lepo i prije mi kako ove i mladiće, tako ove i devojaka i naravno ne samo onih mladih trendova koji su trenutno aktuelni, nego ove klasika. Mislim da je uvek klasika najlepša, najbolja. Jeste uvek da što neprevaziđeni i uvek najjednostavnije stvari su one dobitne kombinacije. Kombinacije koje su dobitni pogodak uvek i svuda, kao što volim svedeno odelo žensko, da pričamo o ženskom modelu, klasično, tako mi je lepa i klasična haljina, elegantna, no bez obzira da li je ona koktel haljina, neka večernja ili za neki dnevni izlazak, ali tako isto i neka dnevna varijanta kada je casual odevanje u pitanju, tako da imamo fantastičnih stilista, ali nažalost neki se oglušavaju savete i modne trendove i s razlogom, jer isključivo i samo nose ono što im dobro pristaje i prkose time vremenu i trendovima, a naravno znamo da se moda vraća, tako da treba ostati vredan i vjeran svom ukusu. Kao u odabiru parfema, tako i svemu ostalog. Isto kao što jednu ženu i devojku determiniše uglavnom odabrana vrsta parfema i po njoj je prepoznatljiva, tako isto smatram da je lepo i da kada muškarac osjetiš taj miris i onda posle nekog vremena, jer znamo da su mirisi posljednji koji se zaboravljaju i prvi koji napadnu na pamet onim jutarnjim časovima, tako je, to je nešto što je najlepše ostane. Eto, zbog toga sam ti rekla da je kod mene presudno da muškarac prvenstveno dobro miriše. Da je prvenstveno ta higijena mi je na prvom mjestu, to mi je a priori. Što znači, to mi je prioritet bukvalno. Tako da je to zbog toga. Samo zbog toga. I u nekim lepim situacijama, onim najlepšim mogućim, kao i u onim najgorim, s medicinske tačne gledišta, kada se nešto, ne daj Bože, naravno desi organizmu, i kada negovatelj, odnosno psihoterapeut, i kada radi sa njim na taj način i podražava i sferu malog mozga probuđuje, to definitivno se najbolje može uraditi ako je osoba poznavala individu i život njen, ako je znala individu šta znači, koliko i u kojoj meri, i naravno te to potpešuje tim mirisima, jer su oni ti prvi aromati koji utiču na funkcionisanje malog mozga. Bravo, svaka čast. Hvala, volim ovi, baš onako dosta toga volim. Lepo si to objasnila, obrazložila i tako da... To je duga tema, ali gledam da te ne opterećuje mnogo, ali izvinjali morala se. Nekako se je nametnalo mi se samo okruženje. Sviđa mi se tvoje razmišljenje. Da. Joj, ne, Irena. Ajde da se pridružim. Ti idi ovu, da ja ću ovu. Jesmo te uplašili? Jo, pa šta to radiš sama? Znači, jesi uživala malo da se odmoriš od nas, ili da? Pa, da. Mada sam ja super špijunka, dobro poznata. Jel ti prijao današnji dan? Boga mi jeste. Sreći pa je brzo prestala kiša. Ćete sjesti ili? Ajde da ti se pridružimo. Ajde, stavit ćemo dečka između. Ajde. Ja između dve lepe dan. Pa, dečko, čini mi se da si se baš lepo potrudio danas. Pa, jes, trudio sam se maksimalno. Znači, to tako mora malo po malo, ovako. Tako je. Step by step, što kaže. Da, step by step i onda dođeš od toga. Pravo da ti kažem, evo iz mog iskustva, ja sam često za neke muškarce pričala, ma nikad u životu. Veruj mi, za takvim muškarcima sam najviše platila. Kao pauka, kad se dovede umre, pauku umreš. Kao pauku umre, malo po malo i to bude sve tip top. Tako da mislim da si se ti super pokazao, a za to dobiješ jedan poklon. Medela, slatki paketić, da uživaš u slatkišima, eto.
ono što najviše volim. Biće ti još slađi život sada, što ti kažeš. Da znaš da ti zavidim, idem prava dok uzmem i ja sličan paket. Ja, pa da mi je to dovoljno šećera za danas, Bože, cijel tam pričam kako ne, nikako. Već ću džentlman, pa ću kad ono, ne, nikako, pokloniti. Nikako, molim te, opokon se ne odbija, ali nikako ne sam zaista. Prekršila sam sva pravila za cijelu nedelju. Današnjim danom za cijelu nedelju, a kamoli... Ups, pa pravila su tu tako da bi je se kršila. Kršila, što da kaže. Da uživaju u plokomotiću. Što kaže, mora čorba. E, da čujem vaše utiske, u stvari to bi mogla pojedinečno. Vas dvoje se pozdravite. Važno. Pa bilo mi je drago. Vidimo se. Vidimo se. Vidimo se. A mi ćemo u isto vreme. Ajde, tako pa ću posle da dođem po tebe. Važi. A ti nam čuvaj stvari. Vidimo se. Moje drage dame. Pa dečko je druže ljubiv. Na prvu loptu činilo mi se da je vrlo uporan. Čini mi se pristupačan, finan je, druželjubiv, saradljiv. Pa dobro, onako, sviđa mi se, imam lepe dugačke noge. Ali s početka je malo bila, bila je malo kruta, je malo... To mi se nije svidjelo, ali polako bio sam uporan da je onako omekšam i da pokaže da je neku svoju lepšu stranu. Najviše mi je zasmetalo, mogu ti reći, to što je na Valentan. Ako mu se nešto jednom kaže, to ne smatram ozbiljnim. Malo bi više moglo da bude elokventniji, ali definitivno muzika mu kao hobi, ukoliko uživa u tome što radi, naravno da treba da radi i dalje. Verovatno je neko ranije slomio srce, ali sam se ja pojavio pa da razbijem, što kažeš, tu neku, taj neki gard prema muškarcima, da nije sve sivo. Ipak sam je kao Juan Miguel, ipak se sve lože na mene i na moje brčeće, na moje mustaće. Pa kao što već rekao, mislim da u delu ne čini čovjeka, ali dosta govori o njemu, dovoljno i o njegovom stilu, ukusu, o kvalitetima koje voli i šta posjeduje, ali mislim da on nije mladić koji rado oblači odela, a ja ih obožavam, pored mene definitivno ide neki čovjek koji je uvijek dotrajan, elegantan. Društvena i komunikativna osoba, da čovjek može s njom i da priča o svemu i svačemu. Zanimljiva je. Mislim da ćemo ostati prijatelji. Prijetan je, prijao mi definitivno današnji dan. Pa, grožđe je bilo lepo i slatko. I prijelo i meni i njoj i taj je šećer učinio svoj. Prvi kandidat za mladić koga sam upoznala se dosta razlikuje, da ne kažem da sem pola nemaju skoro ništa zajedničko. I ne može da se poredi zaista sa mladićem broj dva koji je dosta skromniji, ne pridaju značaj uopšte istim vrednostima. Možda i način života, okruženja, situacije su uticale da mladić broj jedan, iako naime slično godišta, je dosta zreliji, a tako neko zrelog mišljenja, neko ko više meni odgovara. Pa ako ona ne odluči za mene, broj ću ostaviti u produkciji. I svi koji su zainteresovani, koji se sviđa moj stil, moje razmišljenje, znaju gde mogu da me nađu. Sa bojicom ću ostati u kontaktu, naravno. Družit ćemo se, nastaviti naše prijateljstvo i naravno i upoznati se, što da ne, imaju mnogo toga da nauče jednog u drugog i mislim da će, da ništa ne može da im stane na put njihovom kvalitetnom druženju. Ovom prilikom želim da pozdravim mog brata Dexona koji mi je dao podršku da se prijavim na novu emisiju i pozdravit ću mog dragog kuma Batu i koji je on učestvovao u svemu ovome da mi daje podršku da se pokažem u najboljem svetu. Hvala braćo, hvala kumovi. Lepo smo se družili danas sa drugim kandidatom i evo da ja sumiram moje utiske. Ne zna se ko je bolji, prvi ili drugi kandidat. Drage dame, ukoliko se na kraju naša kandidatkinja ne odluči za njih, slobodno se javite našim kandidatima. Verujte meni na reč, dobri su momci i zaista mogu da vam pruže svašta. Mi smo došli do samog kraja današnjeg druženja. Ja sam poprilično uživala, a nadam se i vi. Vidimo se ubrzo sa novim kandidatima, novim mladoženjama i mladama i vidjet ćemo da li ćemo uspeti još neku srodnu dušu da spojimo. Ukoliko vi niste našli neku pravu osobu za vas, slobodno nam se javite na broj telefona 064 880 4085 ili nas pronađite na društvenim mrežama, ja sam lično upisana X Irena X. Odgovaramo na sve vaše poruke, na zamjerke ako imate neke, tako da tu smo da rešimo sve probleme, ali najviše te ljubavne. Javite nam se pa se vidimo nekom narednom prilikom. Doviđenja!